dobro je i korisno je svakodnevno se kajati. U božanskom krštenju dobijamo otpuštenje pregrešenja, oslobađamo se od praroditeljske kletve i osvećamo se na itijan svetoga duha. No savršenu blagorat o kojoj govore reči, uselit ću se u njih i pohodit ću ih, tada još uvek ne dobijamo, jer to je nasledđe onih koji su potpuno učršćeni u veri, koji su se dokazali u veri, Ako se posle krštenja okrećemo nečistim i zlim delima, onda potpuno gubimo i svaku osvećenje. Pokajanjem, ispovešću i pokajničkim suzama po delima našim dobijamo iznova oprošta i pregrešenja, a potom i osvećenje višnjom blagoraću. Kroz pokajanje se vrši omivanje nečistote prethodnih štetnih dela, a posle takvog očišćenja dolazi i zajednica duha svetoga, ali ne tek tako, već silom vere, nastrojenja, čvrste rešenosti da se stoji bez padanja i smirenja onih koji su se svedušno kaju i ne samo posle projeve takvih raspoloženja, već i posle primanja opršta greha od ruke duhovnog oca. Zato je dobro svakodnevno se kati kako i nalaže zapovest, budući da nam reči pokajte se jer se približilo carstvo nebesko, nalažu delanje koje nije ograničeno na neki određeni vremenski rok, već je svakdašnje. Prepodobni Simeon, novi bogoslov.